Na samom početku htela bih da se zahvalim svima koji su danas došli na ovo predavanje, a posebnu zahvalnost dugujem organizatorima ovog ciklusa, gospođi Olgici Stefanović, kolegi Veljku Brboriću i gospodinu Vladanu Vukosavljeviću. Dakle, svedoci smo toga da gotovo svakoga dana u srpski jezik ulaze neke nove reči. Međutim, ako bismo otvorili rečnike srpskog jezika, rečnike savremenog srpskog jezika, te najnovije reči, reči koje su u naš jezik ušle u toku, recimo, ove godine ili prošle godine, mi ne bismo mogli da pronađemo. Informacije o njima nema. To je zbog toga što su naši rečnici zastareli. Poseban je problem što su zastareli najvažniji rečnici savremenog srpskog jezika, a to su rečnik SANU, rečnik Matice Srpske i jednotomni rečnik. Podsjetit ću vas samo na to da je prvi tom rečnika SANU objavljen 1959. godine, da je do sada objavljeno ukupno 19 tomova, da se trenutno izrađuje 20. i 21. tom. Podsjetit ću vas i na to da je rečnik Matice Srpske počeo sa objavljivanjem 1967. godine, da je objavljivan do 1976. što znači da je prošlo skoro 40 godina od kad je objavljen taj rečnik. I ni jedan tom tog rečnika, kao ni jedan tom rečnika SANU, nikada nije ažuriran. Ista je situacija i sa jednotomnikom. On je možda u najboljoj situaciji u odnosu na sve ove rečnike, ali treba imati u vidu i to da je jednotomni rečnik završen, to prosto znam kao jedan od autora tog rečnika, da smo posao na tom rečniku završili 90. godina prošlog veka, međutim da je punih 10 godina nakon toga taj rečnik staje u nekakvim fijokama iz različitih razloga o kojima sada ne bih govorila i da je objavljen tek 2007. godine. Znači, skoro 10 godina nakon toga što je završen posao na njemu. Prema tome, i taj rečnik je takođe danas zastareo. Manje od ostalih, ali i on je zastareo. I nije problem samo u tome što neko ko je ljubopitljivi i radoznali govornik srpskog jezika i ko želi da pronađe značenje neke reči u rečnicima savremenog jezika, neće moći da pronađe odgovore na to pitanje. Problem je ozbiljniji, jer, nažalost, celokupna nauka o savremenom srpskom jeziku zasniva se na ta tri rečnika. Mnogi od nas ovde dobro znaju da je 90% doktorskih disertacija u vezi sa savremenim srpskim jezikom objavljeno na materijalu ova tri rečnika. Takođe, najveći broj naučnih radova u vezi sa savremenim srpskim jezikom objavljuje se i piše se na materijalu ta tri rečnika. Master radovi, seminarski radovi, domaći zadaci, sve se to radi na materijalu tih rečnika. I onda se postavlja pitanje, ako već tako stoje stvari, postavlja se onda pitanje koliko su pouzdani rezultati do kojih dolazimo na tim zastarelim rečnicima. I da proširim celu ovu priču. Pre nekoliko dana, dok je trajao sajam knjiga u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, imali smo naučni skup o aktuelnim pitanjima srpskog jezičkog planiranja. Postavlja se pitanje kako mi uopšte možemo da govorimo o planiranju srpskog jezika kad nemamo uvid u situaciju sa našim jezikom. Dakle, da bismo mogli da ga planiramo, mi moramo znati koje su to reči koje u naš jezik ulaze, koje reči iz njega izlaze, šta se sa njim događa, koje reči postaju sve frekventnije, koje postaju sve manje frekventne. I ne samo reči, nego i, na primjer, neki glagolski oblici ili sintaksičke konstrukcije. Šta se dešava sa jezikom? Mi zapravo nemamo uvid u to, a želimo da planiramo naš jezik. I onda se zaista postavlja pitanje kako to činiti. Napravit ću jednu paralelu koja je, nažalost, potpuno
tačno, odnosno neću ni malo preterivati kada to budem rekla. Danas, baš danas, je jedan leksikograf ili leksikografkinja, sve jedno, sede u Institutu za srpski jezik Srpske akademije nauka i umetnosti i izrađivao rečnik san. Radio je neku reč na slovo P. On je u rukama držao jedan listić koji je svojom rukom ispisao Jovan Jovanović Zmaj u 19. veku. I taj leksikograf je prepisao tu reč na osnovu onog primera koji tamo ima, napisao je definiciju za značenje te reči i prepisao je primer sa tog listića. I taj leksikograf je verovao da se bavi leksikografijom savremenog srpskog jezika. To što je on danas uradio neće biti objavljeno do kraja ove godine. Neće biti objavljeno čak ni sledeće godine. To će biti objavljeno u recimo 21. tomu rečnika Sanu, na primjer 2018. ili 2019. godine. I tada, te 2018. ili 2019. neki stručnjak za savremeni srpski jezik, neki leksikolog ili morfolog ili sintaksičar, na materijalu tog rečnika napisaće neki svoj naučni rad, verujući da se bavi savremenim srpskim jezikom. Naročito zbog toga što u rukama drži rečnik na kome piše godina izdanja 2018. ili 2019. Međutim, ni to što je radio taj leksikograf, ni to što je radio taj stručnjak, nema zapravo veze sa situacijom u savremenom srpskom jeziku. Dalje, takođe danas neki leksikograf je izrađivao Oksfordski rečnik engleskog jezika. I on je sedeo u svojoj leksikografskoj radionici negde u Britaniji i nije držao u ruci listić iz 19. veka, niti je držao u ruci bilo kakav listić. On je na raspolaganju imao građu koju predstavljaju elektronska izdanja novina koje su danas objavljene ili u toku ove nedelje, časopisa koji su objavljeni u toku ovog, recimo, meseca, knjiga koje su objavljene u toku današnjeg dana ili u poslednje vreme, u nekoj najskorijoj prošlosti, imao je u vidu blogove, sajtove i tako dalje. I on na osnovu te građe izrađuje rečnik, i to je elektronski rečnik, savremenog engleskog jezika. Njegov zadatak jeste da ažurira rečnik koji već ima, koji je već završen. I zapravo on se bavi neologijom, on se bavi novim rečima, onim rečima koje su se zaista danas pojavile u engleskom jeziku ili su se, kažemo, najskorijoj prošlosti pojavile. Moram da kažem da zavidim tom leksikografu koji je u toj mogućnosti da se na taj način bavi leksikografijom. Ono što taj leksikograf bude uradio danas, on će dakle izvući tu reč praktično pritiskom na dugme, sad ja malo pojednostavljujem, ali otprilike je tako, on će dobiti te reči koje su se danas pojavile u engleskom jeziku, a koje nisu postojale ranije, i on će moći da tu reč ubeleži u svoj rečnik, da napiše današnji datum kao datum kada se ta reč prvi put pojavila, moći će da zapiše ko je prvi ko upotrebio tu reč i šta je ta reč danas značila tom nekom ko je nju upotrebio. Onoga trenutka kad on bude upisao tu reč, neki leksikolog ili morfolog ili sintaksičar ili stručnjak u svakom slučaju za savremeni engleski jezik, istog trenutka moći će da koristi te podatke koje su danas uneseni u taj rečnik savremenog engleskog jezika. Zavidim i tom leksikografu i tom stručnjaku za savremeni engleski jezik koji može da prati situaciju u savremenom engleskom jeziku na taj način. Mi smo, nažalost, prilično daleko od toga. I pitanje je kada ćemo tu situaciju izmeniti. Pretpostavljam da ovi studenti koji su ovde danas, da nekako na vama ostaje
to da i mi konačno počnemo da izrađujemo elektronske rečnike engleskog jezika. Moram da kažem, srpskog jezika, moram da kažem još jednu stvar koja je veoma važna u svemu tome. Šta je posebno tužno u celoj toj priči? Posebno tužno je to što je taj stručnjak iz Instituta za srpski jezik koji je danas izrađivao rečnik savremenog srpskog jezika, što je on dobar stručnjak, što je rečnik SANU izuzetan rečnik, što je svaka od tih karika jako dobra kada se posmatra sama za sebe, a ceo taj sistem negde ne funkcioniše. To je ono što je posebno tužno u celoj toj priči, što bi ta energija, ta snaga, ta inteligencija koju poseduju naši leksikografi i ta tradicija koja je izuzetna, nekako trebalo drugačije da se usmeri. A to se ne dešava. Dakle, u tome je problem. Ali nije stvar samo u tome što stručnjaci, na primer, za savremeni engleski jezik, mogu da prate šta se dešava u savremenom engleskom jeziku i mogu da pišu naučne radove o tome. Ono što je posebno zanimljivo i što privlači pažnju jeste mogućnost da se igraju sa podacima koje dobiju. Ja ću vam danas predstaviti jednu od tih interesantnih igara, a to je izbor za reč godine. Taj izbor za reč godine može da sprovodi neko ko ima punu kontrolu nad situacijom u svom jeziku. Mi smo, nažalost, daleko od toga. Da bi takav izbor mogao uopšte da se izvrši, važno je da znamo koje su se reči uopšte pojavile kao nove reči ove godine u našem jeziku. I onda kada znamo koje su se reči pojavile ove godine, onda možemo i da obavimo neku selekciju i da po određenim kriterijumima biramo reč godine. Taj izbor za reč godine prvi put je sproveden 1991. godine u Americi. Američko dijalektološko društvo je biralo reč za 1990. godinu. Dakle, to je jedna ozbiljna lingvistička institucija. Od tada do danas i mnogi drugi izdavačke kuće, glavnom leksikografske, biraju reč godine. Ono što je važno u vezi sa ovim napomenuti, jeste da te izdavačke kuće imaju različite kriterijume za izbor reči godine, ali postoji nekoliko elemenata koji su zajednički za sve te izbore, nekoliko kriterijuma koji su zajednički. Sva ta tri kriterijuma privlače moju pažnju jer su interesantni za leksikologiju. Prvi kriterijum je da to treba da bude nova reč ili novija reč. Drugi kriterijum je da to po proceni lingvista treba da bude reč koja ima izgleda da traje u jeziku. I treći kriterijum je da to treba da bude jedna od najfrekventnijih reči u savremenom engleskom, recimo, jeziku. Znači, to su ta tri kriterijuma. I sva tri su, kažem, interesantna. Ovaj prvi kriterijum, da to treba da bude nova ili novija reč, zanimljiv je, iako to tako ne izgleda na prvi pogled, neko bi mogao da kaže, pa dobro, šta nas briga za nove reči u engleskom jeziku? Međutim, činjenica je da u poslednje vreme, zbog globalizacije, reč koja je danas nova reč u engleskom jeziku, već sledeće godine biće nova reč u srpskom jeziku. Dovoljno je da kao primer kažem da je 2013. godine za reč godine bila izabrana reč selfie. Kada je ta reč izabrana za reč godine, kod nas mnogi nisu znali šta znači ta reč. Danas, međutim, nema osobe koja ne zna šta znači selfie i već smo i mi počeli da se malo igramo sa tom rečju i podsjetit ću vas na otvaranje sajma knjiga i na govor Emira Kusturice kada je govorio o selfie čoveku. Upotrebio je dakle tu složenu reč, selfie čovek, misleći na samoljubivog čoveka i svi smo bez problema razumeli šta je on hteo da kaže. Ta reč je dakle u potpunosti ukorenila
u leksički sistem srpskog jezika. Pre nekoliko decenija, recimo pre 20 ili 30 godina, kolega Đorđe Otašević iz Instituta za srpski jezik doktorirao je na novim rečima. On ima najveću zbirku novih reči i dalje sakuplja te nove reči i objavljuje rečnike. I upravo u ovoj sali on je rekao nešto što je ostavilo utisak na mnogi od nas, a to je da među novim rečima zapravo nema mnogo anglicizama. On je tada rekao da najveći broj novih reči ima u stvari domaće poreklo. To je bilo pre 20 godina. A rekao je tada da njegova građa pokazuje da ima samo možda 3% anglicizama među tim rečima. A na pitanje odakle nam utisak da anglicizama ima mnogo više, on je odgovorio da je to zbog toga što su ti anglicizmi izuzetno frekventni i da otuda imamo takav utisak. To je bilo pre 20-30 godina. Međutim, u to vreme globalizacija nije bila toliko snažna kao što je danas. I danas je situacija potpuno drugačija. Brojna istraživanja o kojima ja danas nemam vremena da govorim ukazuju na činjenicu da ono što je novo u engleskom jeziku sada, već sledeće godine pojavit će se u svim jezicima. Dakle, interesuje me izbor za reč godine zbog toga što su to nove reči u engleskom jeziku i zbog toga što imam mogućnost da se bavim pomalo proročkim aktivnostima i da znam šta će se to sledeće godine pojaviti u srpskom jeziku. Nekako je lepo osjećanje. Drugi kriterijum koji sam malo prepomenula, to je kriterijum da je to reč za koju lingvisti pretpostavljaju da ima šanse da opstane u jeziku. Meni se i ta proročka delatnost takođe veoma dopada. Zvuči interesantno, delo je zanimljivo. Ispitivati mogućnost da neka reč opstane u jeziku. Jer nekako je to i teorijski zanimljivo. Koji sve to faktori utiču na tu činjenicu da će neka reč opstati u jeziku duže, da neće nestati, da neće biti ono zašto Rusi imaju termin jednodnevna reč. Naravno da bi se tako nešto dogodilo, moraju postojati neki i jezički faktori, ali i van jezički faktori koji to omogućavaju i kada se svi ti različiti faktori udruže, onda može otprilike da se predvidi šta će biti sa nekom rečju. Međutim, bez obzira na to koliko mi dobri bili u procenjivanju budućnosti reči, naravno da niko ne može pouzdano da tvrdi da li će neka reč opstati u jeziku ili ne. Ali zanimljivo je i sama ideja da se tako nešto istražuje. Tako da je i taj drugi kriterijum na neki način zanimljiv. A treći kriterijum tiče se frekvencije novih reči. Neka moja istraživanja, kao istraživanja nekih kolega naših i nekih studenata, pokazuju da frekvencija nije samo matematika. I pokazalo se mnogo puta do sada u raznim istraživanjima frekvencija reči u nekim, da tako kažem, sistemima, u nekim tekstovima, u nekim zbirkama, pesama, poslovica, nije važno u čemu, da najfrekventnije reči nose neku simboliku. Da to nikada nije sasvim slučajno. Da to nije neki tako slučajni matematički poredak. I da je to uvek interesantno posmatrati. Jer te najfrekventnije reči nose neki ključ, nose neku istinu, nose neke odgovore, nose neka objašnjenja i zato su veoma zanimljive, najfrekventnije reči. Evo, navešću sada jedan primer za to, pa se onda vraćam na reči godine. Pre nekoliko godina jedna koleginica je radila master rad kod mene i odlučila je da analizira, da istražuje frekvenciju imenica u Vukovim poslovicama. Dakle, to je nju zanimalo, koje su imenice najfrekventnije u Vukovim poslovicama. Nju je to interesovalo iz jednog razloga, a mene iz jednog sasvim drugog. Ja sam naime razmišljala o onome o čemu je govorio Lukijan Mušicki, da je srpski narod orao i kopao, da je junačestvovao, ali da nije mislio,
i da zbog toga u srpskom narodnom jeziku nema dovoljno reči za umozritelne misli. I onda je mene zainteresovalo koliko će zapravo na toj frekvencijskoj listi biti reči za umozritelne misli. I da li će ih uopšte biti? I da li će biti u pravu Lukijan Mušicki? I da li ćemo u tom nekom korpusu narodnog jezika, to narodne poslovice svakako jesu, da li će u tom korpusu postojati samo reči za oranje i kopanje ili će se pojaviti reči za umozritelne misli? To me eto bilo zainteresovalo. I još jedna stvar, posebno treba imati u vidu činjenicu da te narodne poslovice nas vaspitavaju, da su vaspitavali naše roditelje, da vaspitavaju i našu decu i da to nije neki beznačajan korpus tekstova, nego je to ključni korpus tekstova u srpskoj kulturi. I šta se pokazalo? Nešto potpuno neočekivano. Dve najfrekventnije imenice u Vukovim poslovicama jesu Bog i čovek. To je potpuno neverovatno da su Bog i čovek. Ja sada ne bih želela da se bavim simbolikom tog odnosa, to prepuštam vama, ali morala sam da navedem ovaj primer da biste shvatili koliko je ta frekvencija važna zapravo i koliko to tako ne izgleda i ne bi trebalo tako da bude. Ali ona zaista uvek nosi sobom neku simboliku. I zato sam mislila, i zato mi se čini, da ako pratimo koje su to najfrekventnije nove reči, a to ti izbori za reč godine pokazuju, ako to ispratimo, da ćemo onda moći da vidimo ključeve savremene kulture. Šta je to što ispunjava naše misli, šta je to što ispunjava naš život, naš sistem vrednosti. I zato me, kažem, to veoma interesuje. I onda sam tako jedva čekala početkom 2015. godine da vidim reči godine za 2014. Dakle, govorit ću sada o rečima godine 2014. jer ćemo saznati koje su reči za 2015. Saznaćemo tek početkom 2016. godine. I onda je nastalo jedno neverovatno razočaranje za mene, moram da kažem. Evo šta se ispostavilo. U ovom trenutku najprestižnija izdavačka kuća, o čijem se izboru za reč godine najviše govori, jeste Oxford University Press. To je, naravno, ne moram da vam objašnjavam, izuzetno značajna izdavačka kuća, najznačajnija dela iz različitih oblasti nauke, pa iz lingvistike, objavljuje Oxford University Press. I naravno da je izbor za reč godine, koji sprovodi Oxfordski rečnik engleskog jezika, od ogromnog značaja. To je, dakle, jedna moderna izdavačka kuća u kojoj se mnogo ulaže, koja je veoma napredna, tu su značajni lingvisti, sve imaju što treba da imaju. Postoje i ovi kriterijumi o kojima sam vam govorila i sad ja sam napeto iščekivala da vidim tog nekog Boga i čoveka, ali za 2014. Međutim, umesto Boga i čoveka, ispostavilo se da je reč 2014. godine o tom oksfordskom rečniku reč vape. Sada ću vam objasniti šta znači vape. Pitala sam studente, neki su od njih možda i ovde, još uvek ne znaju šta je to. Međutim, već sledeće godine svi ćemo znati o čemu se radi. Dakle, predskazujemo budućnost našeg jezika u ovom trenutku. Dakle, vape je skraćenica od glagola vaporize. A to je u stvari glagol vaporizirati. Taj glagol je objavljen i obrađen u Kleinovom i Šipkinom rečniku i stoji da je to glagol latinskog porekla i da on označava pretvoriti, pretvarati u paru, a vaporizacija je hemijski termin kojim se označava pretvaranje čvrstih i tečnih materija u paru, proces isparavanja. To je, dakle, značenje te reči. Međutim, to je, dakle, poreklo
te reči. Ali vape u savremenom, ta skraćenica u savremenom engleskom jeziku može biti imenica i može biti glagol to vape. Imenica označava elektronsku cigaretu. A glagol to vape znači udisati ili izdisati sadržaj elektronske cigarete. Ja sam se jako razočarala kad sam ovo videla i pitala sam se kuda mi zapravo idemo ako su ovakve stvari, stvari koje su ispunjavale dakle, naše misli u toku 2014. godine. I sad ide sledeći deo koji je veoma važan. Za reč vape u obrazloženju za izbor u reč godine stoji objašnjenje da danas postoji 30 puta veća šansa da se susretnemo sa rečju vape nego pre dve godine i da se prošle godine udvostručila upotreba ove reči. Osim toga, piše tamo, potražnja za elektronskim cigaretama se povećava, a po zapadnim zemljama sve intenzivnije niču vape kafeji. To je bukvalno strašno. Prvi vape kafe, dakle to je mesto gde se koriste takve cigarete, prvi takav kafić je otvoren 2014. godine u Londonu. I od tada je mnogo takvih kafića otvoreno i to je, zamislite, velika kulturološka senzacija za 2014. godinu. Ali druga stvar na mene ovde ostavlja utisak. Činjenica da oni mogu da kažu da se ta reč da, kaže, postoji 30 puta veća šansa da se susretnemo sa rečju vape nego pre dve godine. Ovo je zaista izračunato. Oni znaju da to tako se stvarno dešava i imaju parametre koji to dokazuju. Ili ovo, da se prošle godine udvostručila upotreba ove reči. Kako bi bilo divno da i mi možemo tako da kažemo za bilo koju reč u srpskom jeziku. I ne samo to, tamo stoji jedan grafikon i na tom grafikonu je određeno kako se reč vape koristila u toku 2014. godine i lepo možete da pratite kako se u toku jula meseca ova reč najintenzivnije i najfrekventnije koristila u odnosu na celu 2014. godinu. Dakle, imam ambivalentni konflikt. S jedne strane sam impresionirana ovim mogućnostima, a s druge strane sam užasnuta činjenicom da je to reč godine i da je to ono, kažem, što je ispunilo dakle, našu pažnju, našu kulturu, naše misli, naše potrebe i ostalo u toku 2014. godine. Ali priča se na tome ne završava. Collinsov rečnik engleskog jezika, koji takođe spada u najznačajnije rečnike engleskog jezika, izabrao je reč fotobombing za reč 2014. godine. Pitala sam studente i za tu reč. Ispostavilo se da jedna četvrtina studenta već zna šta znači fotobombing. Što znači da je to reč koju ćemo uskoro svi moći da pratimo. Ova leksema, ova dakle, reč, se koristi da označi upadanje u kadar za vreme nečijeg fotografisanja, a da osoba ili osobe koje su fotografiše, koje se fotografišu, nisu toga svesne. Da li je moguće da postoji uopšte potreba, da postoji potreba da imenujemo jednu tako trivialnu pojavu? Dakle, mi pravimo selfi i neko se slučajno pojavi i mi tu pojavu, što se neko pojavio na našoj toj fotografiji, imamo potrebu da nazovemo. I to nazovemo rečju fotobombing. I ta reč postane jedna od najfrekventnijih reči u engleskom jeziku, kada se uzmu u obzir nove reči, 2014. godine. A onda, da kažem i to, da je, šta stoji u obrazloženju? Takođe jedna vrlo ozbiljna izdavačka kuća. U obrazloženju uredništva Collins rečnika za fotobombing kao reč godine stoji da se reč prvi put pojavila 2008. godine, a da su je 2012. godine leksikografi uključili u ovaj rečnik,
Zato što su se i neke poznate ličnosti, pazite razlog zašto se ta reč pojavila, zato što su se u rečniku, zato što su se i neke poznate ličnosti, čak i sama engleska kraljica, pojavljivale u ulozi osoba koje se neočekivano nalaze na nečijim privatnim fotografijama. I to je, dakle, razlog zašto se ta reč našla u rečniku i posle zašto je ta reč postala reč godine. I ono što je posebno strašno, ta reč se već širi i u srpski jezik, a taj pojam se širi u srpsku kulturu. Mi, dakle, obraćamo pažnju na tu pojavu ko se pojavljuje na našim fotografijama dok se fotografišemo. Izgledalo je, međutim, da ima neke šanse za nas u vezi sa Websterovim rečnikom, koji je za reč 2014. godine izabrao reč kultura. Izgledalo je da, eto, to je malo neke nade ima, da se neke stvari možda menjaju. Međutim, opet sam se rastužila kad sam pročitala objašnjenje zašto je ta reč izabrana za reč godine. Naime, u obrazloženju stoji da se reč kultura sve frekventnije upotrebljava za najrazličitije pojave. Naprimjer, kultura izrade testova, kultura gajenja puževa, recimo, ili tako neke stvari. Znači, reč kultura, stariji studenti znaju, sećaju se pojave o kojoj smo govorili na leksikologiji, koja se zove deplecija, odnosno semantička istrošenost, da se reč nekada toliko upotrebljava da se izliže, da postane semantički istrošena, i kultura očigledno, nažalost, postaje semantički istrošena, jer sve može biti kultura. Zamislite, kultura sastavljanja testova. I to je razlog da reč kultura postane reč godine. Pomislila sam, dobro, ovo je sve američka neka delatnost koja se dešava zbog toga što je njima veoma stalo do najrazličitijih takmičenja za hit, ne znam, godine, za hit, ne znam, muzički hit, za hit koji se tiče nekakvog izgleda ili ko zna kakav hit, ali da je to verovatno da takva pojava ne postoji u nekim drugim zemljama. Međutim, pokazalo se da nisam u pravu. U Japanu je za 2014. godinu kao reč godine izabran reč porez. Zašto porez? Zato što je japanska vlada prvi put u posljednjih 17 godina odlučila da podigne poreznu stopu sa 5 na 8%. I zbog toga su Japanci neprekidno pisali o porezu i to je postala reč godine. Onda sam pomislila, dobro, to je sve na neki način zapad, i pa čak i ako istok, to je nekakav zapad, ali Rusi to verovatno ne rade, pomislila sam. Međutim, to nije tačno. Ispostavilo se da i Rusi biraju takođe reč godine. Reč 2014. godine, ruska reč za 2014. godinu je reč Krim naš. Ta reč je, naravno, zato što su oni, kao i mi, prilično ispolitizovani, za razliku od Amerikanaca. Zašto Krim naš? Zato što je to zapravo postalo od rečenice Krim je naš. I u obrazloženju, kako oni biraju reč godine, dakle, ovo nije sad samo leksikografska stvar, nego se narod javlja i narod bira reč godine od novih reči koje su čuli. A onda lingvisti na kraju presude koja će reč biti izabrana za reč godine. Zašto Krim naš? Šta znači Krim naš? U obrazloženju za ovu reč kao reč godine stoji ovako. Prvo, ta reč Krim naš je lozinka, kao neka vrsta pozdrava koja je bila aktuelna u toku 2014. godine. Krim naš. To je, dakle, prvi razlog. Drugo, ta reč je počela da se koristi kao ironična krilatica. Recimo, rublja pada, nema struje, ali Krim naš. To je takođe bilo vrlo frekventno u Rusiji 2014. godine. I treći razlog je da ta reč Krim naš ima tvorbeni obrazac, tvorbeni model sličan kao odbojkaš, košarkaš, pa tako i Krim naš, da je to prosto naziv za nekoga ko je pristalica odvajanja Krima od Ukrajine. To su bili razlozi zbog kojih je reč Krim naš izabrana za rusku reč 2014. godine. Inače,
u najužem izboru za reč, rusku reč godine bile su reči Leninopad i Majdanokratija. I na kraju je pobedila reč Krim naš. Leninopad označava jedan proces koji je postao popularan po celom Sovjetskom savezu da se ruše spomenici Leninu. Jer donedavno su spomenici Leninu stajali bez obzira na sve i tako još uvek u Belorusiji, u Minsku smo to gledali. Međutim, to je sada sve ređa pojava, sve više se ruše spomenici Leninu i ta pojava se zove Leninopad. I to je ruski narod primetio kao pojavu koja je za njih bila interesantna i zato su i za tu reč mnogi glasali kao za reč godine. Pored toga je ova majdanokratija kao način rešavanja političkih problema kao na trgu Majdan u Ukrajini. Dakle, situacija je prilično problematična, moramo reći, u vezi sa ovim rečima godine. I treba zaista stati i razmisliti malo o tome kuda ide kultura, ne samo naša kultura, nego generalno civilizacijska kultura. Hrvati takođe imaju nešto kao izbor za reč godine, ali to je u stvari, nije baš u klasičnom smislu izbor za reč godine, nego lingvistički časopis Jezik organizuje takmičenja za najbolju novu hrvatsku reč. Ideju za ovo takmičenje svojevremeno je osmislio Stjepan Babić, a 1993. godine prvi put je dodeljena ova nagrada. Tako je recimo uspornik sa značenjem ležeći policajac pobedio 2006. godine, raskružje za kružni tok saobraćaja takođe 2006. godine, proširnica za stent pobedila je 2008. godine, dodirnik za touchscreen 2011. godine i tako dalje. Ne bira se samo izbor za reč godine, već Američko dijalektološko društvo recimo je izabralo i reč poslednje decenije 20. veka, to je reč web. Za reč prve decenije 21. veka, to je Google. A za reč 20. veka u celosti, to je jazz. Dakle, jazz je reč 20. veka. Profesor Piper za neku drugu pojavu kaže nešto što mi je bilo ovde zgodno da pomenem, da je na delu kulturna globalizacija kao kokakolizacija i kulturna globalizacija kao globalno zaglupljivanje. I to je nešto što možemo zaključiti na osnovu svega ovoga. Jedna austrijska lingvistkinja koja se zove Ingeborg Onheiser, bila je na čelu jednog tima, ona je inače vrlo poznata slavistkinja i možda jedna od najznačajnijih slavistkinja u ovom trenutku. Ona je bila na čelu jednog tima koji se bavio situacijom u slovenskim jezicima, inovacijama u slovenskim jezicima i novim procesima koji se u slovenskim jezicima dešavaju. Ona je zapazila, kada se uporede rezultati iz različitih slovenskih jezika, a posebno kada se uporede rezultati u vezi sa novim rečima i uzela je u obzir čak i reči godine, da je jedan od važnih procesa koji se, dakle, odvija u svim slovenskim jezicima, da se tiče internacionalizacije, dakle, internacionalizacija je pojava da ako se neka reč danas pojavi u engleskom jeziku, sledeće godine će se već pojaviti u svim jezicima. To je, dakle, jedna pojava. I druga stvar o kojoj ona govori jeste da je na delu snižavanje stila, odnosno da se sve više gubi granica između funkcionalnih stilova u korist razgovornog stila. Da razgovorni stil dominira u ovom trenutku, što mi apsolutno možemo videti čim otvorimo novine. Da je to jezik koji je sve češće uličarski jezik u mnogim našim novinama. I da je vrlo malo onih novina u kojima to nije tako. Znači, to spuštanje stilova, svođenje samo na jedan stil, a to je taj razgovorni stil, da je to pojava koja je uzela maha u svim slovenskim jezicima. Pred sam kraj ovog svog predavanja htela bih da skrenem pažnju još na jednu pojavu o kojoj mislim da bi trebalo i mi da razmišljamo.
Ona se odnosi na jedno interesantno istraživanje koje je sprovedeno u Hrvatskoj. Naime, kao što sam već rekla, 2013. godine po izboru Oksfordskog rečnika engleskog jezika reč selfie je bila reč godine. Inače, šta stoji u obrazloženju? To su te stvari o kojima ja sanjam kad je srpski jezik u pitanju. Ova reč je prvi put upotrebljena 2002. godine u Australiji. Zamislite, zna se tačno da je upotrebljena 2002. godine u Australiji. I više od toga zna se datum, samo što ga ja nisam ovde zabeležila. Zna se i da ju je prvi upotrebio jedan student na nekom blogu. Zna se ime i prezime čoveka koji je prvi upotrebio reč selfie. Reč se učestalo koristi tek od 2012. godine. Dakle, svi ti podaci i mnogo drugih podataka koje ja sad vama nisam pročitala, prate se. Oni to prate. A mi hoćemo da planiramo srpski jezik, a ne znamo uopšte šta nam se sa jezikom dešava. Znači, preduslov da bismo mogli da planiramo jezik jeste da zapravo sve što oni rade nekako ih imitiramo i prenesemo u našu sredinu. Dvoje hrvatskih lingvista su odlučili da urade jedno malo istraživanje sa hrvatskim studentima. Oni su tražili od tih hrvatskih studenata da prevedu reč selfie na engleski, na srpski jezik. Na hrvatski jezik, izvinjavam se. Dobro, možda nisam mnogo ni pogrešila. I evo šta se ispostavilo. Vidjet ćete posle zašto. Ovo su neke rešenja studenata. Autofotografija, autoportret fotografija, ja slika, licić, osobna slika, osobnica, osobnjača, osobnjak, samnica, samnić, samoklik, samoslika, samoportret, samosličak, samoslik i tako dalje. Studenti su dali neverovatan broj rešenja, ali najfrekventniji odgovori su samoslika, sebić i osobnjač. I sad ti hrvatski lingvisti razmišljaju ovako. Dobili smo mnogo rešenja, krenuli smo od jezičkog osjećanja govornika. Dobili smo mnogo rešenja, dobili smo neka rešenja koja su najfrekventnija i hajde da predložimo neko rešenje kao prevod te engleske reči. I onda su razmišljali ovako. Ovo su kriterijumi. Prvi kriterijum. Domaća reč ima prednost nad stranom. Dakle, selfie zbog toga ne može biti dobro rešenje. Drugi kriterijum. Kraći naziv ima prednost nad dužim. Zbog toga u neprihvatljiva rešenja spadaju autoportret fotografija ili foto autoportret i tako dalje. Treći kriterijum. Nazivi moraju biti usklađeni sa pravopisnom, fonološkom, morfološkom i tvorbenom normom. I onda oni smatraju da samotret ima neprihvatljiv tvorbeni model, digi portret uvodi novi prefiksoid i tako dalje. Četvrti kriterijum. Nazivi koji se već koriste za imenovanje nekih pojmova ne mogu se uzeti u razmatranje, na primjer autoportret. I peto, reči ne smiju biti suviše slikovite, suviše ekspresivne, na primjer egoslik, licić, samnica i tako dalje, smatraju da je to suviše ekspresivno i da to ne bi smelo da se upotrebljava. I na kraju odlučuju u tom nekom članku koji sam ja čitala da je sebić najbolji predlog za novu reč koja bi zamenjivala reč selfie u razgovornom stilu, a samo slika je ocenjena kao najbolji predlog zamene za selfie u takozvanom stručnom nazivlju. Dakle, to je bio njihov predlog. Meni se ovo učinilo vrlo zanimljivim zbog toga što mislim da je došlo vreme o tome da i mi prestanemo da razmišljamo o tome kako smo veliki borci, mi smo inače jako ponosni generalno na to, da nismo puristi. Ali da je situacija postala takva da je možda vreme da počnemo u nekoj meri da razmišljamo o tome. Htela sam da vidim kako će srpski studenti odgovoriti na ovo isto pitanje. I zato sam svojim studentima, mnogi od njih su danas ovde, dala ta isti zadatak, da napišu prevod reči selfie na srpski jezik. Jedan od razloga bio i taj, što sam htjela da vidim, šta se desilo, imam dakle mnogo razloga, ali recimo da su dva možda najvažnije. Prvi razlog je taj što sam htjela da vidim šta se desilo sa srpskim i hrvatskim u ovom periodu od kada je došlo do raspada SFRJ. Jer ta omladina koja je odgovarala na to pitanje nije uopšte bila rođena dok je postojala
Socijalistička federativna republika Jugoslavije, svi su rođeni kasnije, kada nije više bilo tih kulturoloških kontakata između Srbije i Hrvatske. Drugi razlog je bio taj, što mi je naravno poznato, da su Hrvati skloniji nego mi zamenjivanjima, prevođenjima reči, pa sam pomislila možda je to njima nekako, kako bih rekla, bliskije, pa će zato oni daju više rešenja, ali da naši studenti neće dati toliko rešenja. Međutim, rezultati su me iznenadili. Ispostavilo se da su praktično rezultati bili isti. Da su naši studenti gotovo u potpunosti dali ista rešenja i isti broj rešenja kao i hrvatski studenti, izuzev onog odgovora osobnjača. Naravno, zbog toga što mi ne koristimo osobni. Sve ostalo je bilo gotovo potpuno isto i broj rešenja je bio, tako reći, podjednak. To je bilo zanimljivo. Najfrekventniji odgovori su samo slika Sebić i Svojko. Ono što mi je bilo jako interesantno u odgovoru jednog studenta, bilo je sledeće. Jedan student je naime napisao samoškljoc. A u zagradi je napisao ovako, jer je Sebić kroatizam. Dakle, on je Sebić, taj student je Sebić doživeo kao kroatizam, iako zapravo ta reč u hrvatskom jeziku ne postoji. Iako i Hrvati traže zamenu za tu reč, ali naš student je to doživeo kao kroatizam. I sad je ovo zanimljivo zbog čega je to tako. To je prosto psihološki fenomen koji je veoma zanimljiv. Zbog crtić. Moguće, da. Dakle, kada bismo iste te kriterijume primenili koje hrvatske kolege predlažu, ja mislim da su to sasvim dobri kriterijumi i sasvim prihvatljivi kriterijumi, mislim da bi dobro bilo da i mi predložimo neka rešenja kao dobra rešenja. Ne zalažem se za to da ta rešenja treba iznuđivati, da treba insistirati na tome da govornici srpskog jezika to po svaku cenu treba da prihvate, po svaku cenu. Ali treba ponuditi rešenje. I treba konačno stati na put toj količini stranih reči. Mi svakako ne možemo da utičemo na činjenicu da se fotobombing kao pojava zapazi i u našoj kulturi. Znači, to je nešto na što mi ne možemo uticati. Ali ono na što bismo možda mogli da utičemo jeste činjenica da pokušamo da bar te pojave nazivamo nazivima našeg porekla. Da to budu domaći nazivi. Jedan od načina jeste da ta rešenja ponudimo. Ne po svaku cenu, ali da ih ponudimo. Koleginica Marija Đinđić, koja je stručnjak za turski jezik, kolege iz instituta znaju o kome govorim, rekla mi je da je u Turskoj, na primer, već postoje prevodi za sve te reči. Šta znači kada jedna država vodi računa o svom jeziku i o svojoj kulturi, za selfie postoji turska reč. I za sve ostale pojave ovoga tipa postoje turske reči. A kako se to radi? Tako što neko telo, kao što recimo odbor za standardizaciju kod nas bi bilo tako neko telo, ponudi neko rešenje, a zatim zaključke tog tela poštuju mediji i mediji počnu to da koriste. I kad mediji počnu to da koriste, u početku je narodu to neobično, a vrlo brzo im više ne bude neobično. Prema tome, ovo je jedan predlog za rešavanje ovog pitanja. Hvala na pažnji.